Ne, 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 čekaj, čekaj, ne valja ništa. Mislim, kako ne razumeš, to treba da bude kao pitanje i odgovor, razumeš? Ja sam, šta se bijeli u gori zelenoj, a ti si niti je snijeg, niti se labudovi. Pa znam li imaš između ono, da je snijeg, već bi okopnio labudovi i već bi odletili jebega tona koje... Ne, ne, nije to niko, to zabori, razumeš? Ja sam Jalije, ti si Nitije i to je važno. Kako ne razumeš, bre, majku? Ajde, Bojana, pusti rita mašinu. Šta se bijeli u gori zeleno, ja li je snijeg, ja su labudovi. I te snijeg, mi su labudovi, neće šatora gdje da se najde. Super, super, stop, stop. Jazda, dosadno je ovo.